tvrđava i Park oko nje je jedna su od najznačajnijih turističkih destinacija u našem gradu. Naravno i piroćanci se ponose tvrđavom. Često tu vole da dođu u šetnju, mnogo je dece na igralištu. Tokom prethodnih godina tu su održavani brojni koncerti i kulturne manifestacije. Ne rečunići manje više uspešne improvizacije, ono u čemu su se svi slagali je da tom prostoru nedostaju toaleti. Velika posećenost ovaj, tvrđave, pa se javila i potreba da uradimo toalete. Kod oficijskog doma, odnosno kod arheološke postavke, srušen je onaj deo iza gde su bili postojeći, postojeći jedan toalet, rok za završetak posle 60 dana, tako da očekujemo do oktobra meseca da se završi i posao na izgajanje toaleta. Kada se pominjala rekonstrukcija tvrđave, bilo je mnogo reči i o digitalnim sadržajima koji će biti dostupni turistima prilikom obilaska Kalea. Ja. Mi smo raspisali javnu nabavku za digitalizaciju sadržaja. Ponuđač koji je dao veću cenu se žali u Komisiji za zaštitu potrašača u Beogradu. Očekujemo njihovo rešenje. Vidimo kome ćemo da dodelimo posao poslom na osnovu njegovog, njihovog rešenja. Trebalo bi a, skoro da, da bude donešena odluka, čim se donese odluka, krenut ćemo i realizaciju tog projekta. Nadamo se da će taj problem biti što pre prevaziđen i da će svi oni koji posete tvrđevu pored šetnju u prelepom parku ili do Sarlaha moći da uživaju i u šetnji kroz istoriju, odnosno vekove, zahvaljujući aplikaciji na mobilnim telefonima.